posle dva poraza koja imamo u dosadašnjem delu prvenstva, mi stvarno nemamo više luksus da bilo šta kalkulišemo. Mi od sad pa nadalje svaku utakmicu moramo da pobedimo i više nemamo nikakvog razloga da razmišljamo drugačije, da bi ostvarili uspeh i taj rezultat koji smo zacrtali. Tako da i ova utakmica koja sutra nas očekuje protiv Zekasa iz Rače je za nas ključna, svaka naredna. Tako da, šta da kažem, ja očekujem stvarno pobedu, mi dobro treniramo već zadnjih jedno mjesec dana i imamo stvarno dobar trening i nemam šta da kažem i da zamerim momcima na zalaganju, ali nisam zadovoljan igrom, mislim stvarno niko od nas, niko od igrača nije zadovoljan svojom igrom, imamo mnogo prostora i ja se nadam da ćemo od sutra pa nadalje da to i dokažemo.